Pokušat ću da budem kratak. Znači, ovako. Splinter je nestao. Tražili smo ga. Našli smo ga u zgradi TKII preduzeća. TKII su inače ista slova koja su bila ispisana na kanisterima sa tekućinom koja je pretvorila nas u mutante. Pre nego što smo spasili Splintera, prebačeni smo na drugu stranu galaksije. Planetu Hunib. Grozna tehnologija. Loše vreme. I sreli smo se sa ovim robotom, koji u stvari nije robot, nego naučnik čiji je mozak nesrećom prebačen u telo robota. Profesor Hanikat, sada fugitoid, razvio je novu tehnologiju za spravu teleportal, koja je izgleda naša jedina karta za povratak kući. Samo što on odbija da je napravi, jer dve velike vanzemaljske rase koje su u ratu, Federacija i Triceratonska republika, žele da koriste tu spravu kao oružje da bi zavladali celim univerzumom. Znači, sada smo u bekstvu. Dosta stvari je otišlo u vazduh. Mnogo zaista neverovatnih tehnologija je korišćeno ili da nas povredi, zadrži ili transportuje preko galaksije. Triceratonci su nas uhvatili i bacili u ovu gladijatorsku arenu da bi pokušali da ubede Hanikata da napravi teleportal. Uspeli smo da se oslobodimo i da uhvatimo njihovog vrhovnog vođu kao taoca. Za one koji su nam se tek sad priključili, prisustvujete najvećem uzbuđenju u istoriji tri sporta. Tako je, raz. Četiri stvorenja sa druge planete su upravo otela našeg voljenog vrhovnog vođu Zana Ramona i drže ga kao taoca. Baci tu skalameriju, ili će tvoj ljigavi vrhovni vođa da nastrada. Uradite kao što je rekao. Mislim da se ovako nešto ne dešava svaki dan. Šta ti misliš, Zed? Da li će da traže time-out sa određenim zahtevima, ili će da krenu pravo u pobedu sa taocem i uništavanjem režima? Pa šta ćemo da radimo, neustrašivi vođo? Ne znam. Pokušavam da razmišljam i pored ove silne galame. Pa znaš, Raz, ovo je ključni moment, odlučujući moment igre. Jel sad bolje? U stvari, da. Dobro, ajde da pokušamo ovako. Profesor Hanikat vodi nas u svoju laboratoriju. Ti ideš sa nama, svi ostali, ostanite mirni i ne mrdajte ni jednim mišićem. Prestanite da pucate i povucite se. Gde je laboratorija? Pa, u stvari postoji nekoliko puteva. Triceratonska planeta sa svojom povezanom mrežom sa asteroidskim gradovima je zaista pravi labirint. Pokaži nam najbrži put. Odmah. Kako ti kažeš? Si brzo, zar ne? Daću ti ja brzo baš ovde. Majki, pomozi mi da spojim vrata i zatvorim plafon. Don, pomozi profesoru Hanikatu da pokupi sve što mu je potrebno za konstrukciju. Razumeo sam. Raf, čuvaj stražu. Da, kako god. Izvini, Leonardo. Nemaš valjda stvarno nameru da napravim teleportal, zar ne? To može biti jedini način da se reši problem. Ali ako me budu uhvatili, to znanje će sigurno da dođe u pogrešne ruke. Možeš ga iskoristiti da transportuješ sebe i spravu negde gde Federacija i Triceratonci ne mogu da te prate. Kao na primjer na Zemlju. Ako ne budeš napravio teleportal, nikada se nećemo vratiti kući. Da, u svakom slučaju pomozi svojim prijateljima. Napravi teleportal. Ti se ne mešaj. Profesore, opasnost će uvek da postoji bez obzira da li napraviš teleportal ili ne. Šta će da ih spreči da rasture tvoje telo robota i prebace podatke iz tvog mozga? Mulja mu. Zašto se ja nisam toga setio? Dobro si mu rekao. Izvini. Da, razumem. Plašim se da je jedino razumno rešenje da me odmah pretvorite u staro gvožđe. Stani malo! Profesore, nisam mislio da... Samo sam... Molim vas, vi ste nam jedina nada. U redu. Ali morate da mi obećate jednu stvar. Ako stvari krenu naopako i bude izgledalo da će da nas uhvate, morate da me uništite kako moje znanje nikada ne bi moglo biti iskorišćeno za zlo i za uništavanje. Neće doći do toga. Ali, ako dođe do toga, zakunite se vašom čašću da ćete me uništiti. Kunemo se. Gde se nalazi najbrži brod?
Da razmisli malo. Vaš četiri kornjače i profesor Hanikat ćete pobeći u mojoj ličnoj jahti. Nalazi se u mom privatnom svemirskom skladištu. Čuli ste vrhovnog vođu. Postavite borbeni tim u poziciju sada. Čekat ćemo ih. Moj brod se nalazi u sljedećoj uvali. Momci, izlazite! Ovo je zamka! Majki i opšta pucnjava! Kreni se! Pazi! Naredi svojim jedinicama da se povuku odmah! Povucite se, naređujem vam! Glupi morani, pogodili ste vrhovnog vođu! Šta je sa našim taocem? Nemamo vremena, ostavi ga! Vrhovni vođo, da li ste dobro? Molim vas, oprostite! Mi glupi maroni, zaustavite ih, ne dozvolite im da uzmu moju jahtu. Gospodin Sulu, napred! Faktor mulj! Prestani, majki! Zar nije sreća što je moje telo robota opremljeno programom za pilotiranje? Možda bi neka mala usavršavanja dobro došla. Izgleda da neko ne želi da mi odemo. Da vidimo. Neodređeni manevarski poddirektori, sad pristupam failovima. Držite se, prijatelji moji! Juhu, jedan manje! I tri manje! Izlazimo! Pa, gospodo, odavde bi trebali da plovimo bez problema. Osim, naravno, ako ne natrčimo na celu triceratonsku svemirsku flotu. Pažnja, profesore Hanikat. Ovde komandant Mozart. Vratite se odmah na planetu Triceraton, ili ćete da se suočite sa besom najjačih ratnika Republike. Ne mogu da kažem da sam baš zadovoljan. Šta? Idu pravo prema nama. Mora da su poludeli. Za njima! Učitelj Splinter uvek kaže da nema boljeg oružja od onog koji se ne očekuje. Zaista moram da se upoznam sa tim učiteljem Splinterom jednoga dana. Nismo još izašli iz gužve! Bolje bi bilo da se spakujemo i bežimo! Oda! Nemoj da si drzak, mali! Imaš li poverenje u svoje pilotske veštine? O da, dosta. Dobro, hajde da pokušamo da im pobegnemo u ovom polju atmosfere. Pa, gospodo, čini mi se da je teži deo završen. Yeah.
Bože. A stvarno težak deo upravo počinje. Halo, profesore Hanikat. Mislim da vi imate nešto što pripada meni. Ili da kažem, drugim rečima, vi ste nešto što pripada meni. Da li si stvarno mislio da će Federacija bez borbe da odustane od najvrednijeg naučnog uma? Hoće da se bore. Pokažimo im gde mogu da nađu borbu. Želim da mi tog fugitoida dovedete živog. Čujete li me? Došlo je vreme da naši prijatelji dobiju nagradu. Bowser, šta tvoje jedinice traže u ovom neutralnom sektoru? To isto pitanje bi ja mogu tebi da postavim, generale. Ne možemo zauvek da ih izbegavamo. I ne moramo zauvek. Samo onoliko koliko je potrebno da ti, profesor Hanikat, napravite teleportal. Taj asteroid bi trebalo da bude idealno mesto za konstrukciju teleportala. Da slučajno ne jurite izvesnog fugitoida koji je nedavno pobegao sa naše planete? Kako ti znaš da je Hanikat pobegao? Misliš da mi ne gledamo triceratonske gladijatore na planeti Hunib? To je kod nas najgledanija emisija. Ustani malo, kako ti znaš da je taj fugitoid u stvari Hanikat? Zašto ne pitaš svoju vernu pomoćnicu? Lona! Lona! Držite je! Momci, treba će vam ova atmosferska odela da biste mogli da radite izvan broda. Srećom, svemečki brod vrhovnog vođe je opremljen sa specijalnim modelima koji se prilagođavaju i građe stvorenja sa drugih planeta. Na nesreću, samo ih je tri. Komandante Mouser, naređujem da odmah prestanete sa ovom ničim izazvanom agresijom triceratoranca. Ne primam naređenja od federacijskog šljama, generale Blank. Komandante, otkrili smo obrazac kojim se kreće brod na kom je fugitoid u sektoru Egarim. Jedinice su na putu da ih presretnu. Hvala, komandante Mouser, na pomoći po ovom pitanju. Federacija će sama da završi posao ovde. Ne ako triceratonci stignu prvi. Momci, primam signale o masivnoj energiji na skeneru. Izgleda kao da su ratnici Federacije i triceratonci na putu kao ovamo. Treba nam više vremena. Morat ćete da ih zadržite. Kako? Samo ih zapričavajte, bilo šta što će ih sprečiti da napadnu. Nadam se da ova stvar ima konferencijsku vezu. Generale Blank, komandante Mouser. Ja sam Leonardo sa planete Zemlje. Zahtevam momentalni prekid vatre. A zašto bismo se mi složili sa tvojim zahtevom, zemljanine? Zato što ako nas dignete u vazduh, dići ćete u vazduh i profesora Hanikata. Niko neće da dođe do teleportala. U svakom slučaju, daćemo vam fugitoida za određenu cenu. Stvarno? Pokušavam da dobijem na vremenu. Ali prvo, moramo da zaključimo primirje između Federacije i triceratonaca. Hoćemo da budemo sigurni da ni jedna strana neće da koristi tehnologiju teleportala za destruktivne svrhe. Slažemo se. Ha? Čekajte malo! Zar vi, momci, ne želite da se raspravljate još malo? Ne. Triceratonska republika je spremna da ovo mirno reši. Kad budemo dobili teleportal, napašćemo Federaciju sa svom snagom koju imamo. Federacija je, kao i triceratonci, isto tako spremna da izbegne nepotrebni sukob. Kada jednom budemo došli do teleportala, napašćemo triceratonce svim snagama. Sada nam dovedite fugitoida. Dobro. Ali prvo morat ćemo da zaključimo naš dogovor. U pismenoj formi, naravno. To jeste, kada utvrdimo neutralno mesto koje je prihvatljivo za obe strane. Naravno, Federacija će da traži osiguranje da triceratonci neće da napadnu.
Pripremite se za napad. Mi triceratonci uvek smo poštovali naše dogovore. Spremite se za napad. Federacija mora da obezbedi osiguranje da nas neće napasti. Da li ti hoćeš da kažeš da smo mi lažljivci, ljigavče? Vi, federacijski šljamu, niste osvojili 150 planeta i stavili ih pod svoju vlast ponašajući se časno. Ava, možda da vi, triceratonski ludaci, niste uspeli da uništite našu planetu, ne bismo morali da živimo na gomili letećeg kamenja! Ružni majmune! Prerasli gušteru! Ovo je bolje od dnevnog tog šova! Kako napredujete, profesore? Jesmo li vam dali dovoljno vremena? Samo ću reći... Ne. Hajde, požuri! Federacijski brodovi na 12 sati! Ovo je nečuveno. Ovo zaista potvrđuje da federaciji ne može da se veruje. Triceratonski brodovi na 12 sati! Izgleda da ni triceratoncima ne može da se veruje! Hej, bar su se oko nečega složili! Pobeda! Hvatajte tog fugitoida! Pokret, pokret! Idemo, idemo! Molim vas, recite mi da li ste završili don? Završili smo! Ali još uvek nije testiran! Nemamo vremena! Fugitoid je opažen! Ulazite unutra, ponavljam, ulazite unutra! Požurite! Ulazite svi unutra! Mislim da ovo ne bi trebalo da se dešava. Stvarno? Misliš to? Svi nazad na brod! Kapsula neće dugo da izdrži. O Bože. Plašim se da nemamo izbora. Vi, momci, morate da me uništite zajedno sa mojim znanjem. Ovo je EMP kontrola bezbednosti. Ona će me preopteretiti i izbrisati celu memoriju. Ako me vi sada ne uništite, oružje za masovno uništavanje će da dođe u ruke ludaka koji se neće suzdržavati da je upotrebe. Ja ne mogu. Zakleo si se. U svoju čast. Kako je ovo moguće? Moj teleportor nije radio. Pa, nečiji jeste. Ovo mi deluje poznato. Da, nije mi se svidalo onaj prvi put.